Ćao, moje ime je Marija, vi pratite Astrosnake kanal. U martu nas čekaju jako zanimljiva astrološka dešavanja, pa dragi moji bikovi, i ako ste u poznaku bik, što bi bilo, gledajte za poznak, možete i za znak naravno, ali za poznak je malo tačnije. Šta to donosi u vašem slučaju, sad imam tu ideju da kroz ovaj video vam pojasnim. Vama je Jupiter u konjunkciji sa Venerom vrlo brzo. Jupiter je već u 12. polju, Venera se pridružuje od 20. februara. Znači u vašoj 12. kući može vam uneti neku formu egzotike u život, jel? Znači kroz neko fizičko ili mentalno putovanje, ili može da bude onako dosta ređe, ali bude i to da bežite od realnosti, u droge, alkohol, videoigrice ili puno sna. Retko je to kod bikova, ali ipak se dešava, jel? Znači, puno inspiracije, spiritualnih ideja, može da dođe neka odlična psihološka podrška. Uglavnom, ovo je jedna smirena, oslobađajuća energija kada su u pitanju odnosi. Znači, Jupiter završava sa nečim do sredine maja. Moguće je neko zatvaranje koje donosi olakšanje u vašem slučaju. Znači, to je neka poslednja želja pre prelaska na neki nov nivo, ili završavate neko učenje ili odnos sa nekim učiteljem, neki sa mužem, jel? Znači, ili sa nekim guruom, jel? Mentorom, jel? Znači, moguće su isto i tajne uživanja, ili, na primjer, kupite nešto jako skupo i nikome ne kažete, a vama milinice da imate to. Znači, bukvalno može da bude od nekih ozbiljnih do potpuno neozbiljnih stvari. U martu, znači Venera 17. marta ulazi u vaš znak, u znak bika, i tada je hedonizam do kraja, novac, dobra klopa, maženje, češkanje, uživanje, mogućnost da se ulepša vaša veza, da se nekako oplemeni, da se nekako unesu neke stvari, neke aktivnosti koje baš donose vam uživanje. Mars vam konačno u martu, samom kraju marta, izlazi iz sektora finansija ili donosi rešenje u oblasti finansije. Jel? Znači, prosto završa taj 7-mesečni tranzit kroz vaše drugo polje, tako da će to biti dosta lakše. Saturn ulazi u vašu 11. kuću, ovo je najbolja moguća pozicija Saturna, znači donosi realne i produktivne korake ka vašim željama, neki konkretni planovi, korak po korak sazrevate, krećete s organizacijom, polako postavljate temelje za svoje snove i buduće planove, sve u svemu za neku uspešnu budućnost. Tu je već Neptun, on je jako konfuzan, sanjiv, nerealan. Mogu vam je dati, recimo, maštaranje u proteklih 11 godina, dok će Saturn zaista povući nogu, znači neke konkretne korake. Krećete sa praktičnim, konkretnim akcijama polako, tokom sledeće 3 godine, jer imate vremena, ali prosto, eto, ova pozicija zahteva težak i posvećen rad i rezultati dolaze tek kasnije vremenom. Ovo nisu instant zarade ili instant planovi. Ako radite u velikim organizacijama, moguće su dodatne odgovornosti. Saturn su i granice, znači on može dati restrikcije kada su u pitanju prijatelji, društvene grupe, društvene mreže. On će vas malo usporiti i dati vam neke dragocene lekcije sa kim želite da se družite, da imate neke zajedničke akcije, isto gde treba postaviti malo više zidove, da zaštitite sebe od prijatelja koji ne puštaju vaše granice. Da ste tu koliko možete i želite. I neminovno će dosta ljudi iz vašeg života otpasti, ali i vi ćete otpasti u nekim prijateljstvima ako niste zaista tu za svoje prijatelje. Dosta ćete promišljati koga želite u svom životu. Saturn je takva energija da isušuje, čim nešto isušuje, to i odvaja. Znači, ostaju samo najjači odnosi koji počivaju na jakim, korisnim i nekim konstruktivnim temeljima, i tokom ovog tranzita je moguće da nemate puno vremena za prijatelje i socijalizaciju, može to da bude. Znači, Saturn je takva energija da je malo teža, ali prosto, eto, menja znak, pa je moj posao da vam nekako predočim uopšteno, naravno dosta toga zavisi od vaše natalne karte, u kom sektoru vašeg posla će da radi neke konkretne stvari. Sa druge strane, Pluton ulazi u vašu 10. kuću i u narednih 20 godina teme će biti vezani za vašu svrhu. Znači, koja vam je svrha, misija, poziv, strast, obsesije, jel?
Ne ono ovde je lova, jel, pa idem u tu priču. Ne, Pluton je istinit, on donosi evoluciju duše, neće vam dati da uđete u priču koja nije vaša. Znači, u nekim slučajeve će vas primorati. U početku, recimo, krenete s nečim da radite, bude to jadno i dronjevo nikako, ali vremenom jačate i što više ulazite u strahove, postižete više. Jel? Mnogo, mnogo više. Pluton daje više od Jupitera. Znači, jako je moćan i nateraće vas da vratite svoju snagu kroz neke izazove u polju karijere. Znači, da vratite svoj autoritet, da vas neko maltretira, da vam izigra ćalet ili kevu, znači, samo zato, recimo, što mu se može. Jel? Znači, u 10. polju nema povinovanja, manipulacije, jer onda ne rastete. Ako su vam autoriteti jako moćni, nekako izazvaće vas da i vi uđete u svoju moćnost, jel? Sad, može to da bude, opet kažem, vojite računa o manipulacijama i da vas neko manipuliše, da vi se nečim manipulišete, jel? Nekako, ako vidite da je neko navezan za svoju moć i kontrolu, tada je obično ispod ništa, a to ništa ne dozvoljava da se vidi da je to ništa, jel? Tako da, tu možete da iskoristite, budete malo mudri, ispod žita, jel? Znači, ta vrsta manipulacije je okej, ali nikako da ono potpuno izgubite u sebi u tom procesu ili da se identifikujete sa takvom nekim autoritetom pa postanete sami takvi. Svakako Pluton može donese ogromnu moćnost, ali on samo u jednom trenutku izvuče tlo pod nogama, tako da vodite računa o tim stvarima, a sa druge strane nas poziva da uđete u svoju autentičnu moć, znači ne tu neku lažnu, jel? Eto, dragi moji bikovi, to vam je ukratko šta će doneti ove martovske astrološke promene u vašem slučaju, a ako vam se dopao ovaj video, ja bih vas zamolila za jedan like, a ako želite dobijati informaciju o budućim video sadržajima, pritisnite subscribe, a ako želite konsultaciju sa mnom, možete mi se obratiti Viber porukom na broj telefona koji se nalazi u opisu ovog videa. Srećno, ćao!